Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Meni se, kao što sam najavila, pridružio gospodin Miloš Jovanović, predsjednik Demokratske stranke Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, i kandidat za gradonačelnika. I kandidat za gradonačelnika Beograda. Je jedan od boljih, da ne kažem najbolji. Dobro sam, hvala. Jeste samo reklama da duša, ali nije bez osnova. Pa dobro, i nemate mnogo prostora da se reklamirate, gospodine Jovanoviću, tako da svaki medijski prostor je dobrodošao. Nemamo, ja mislim da će biti situacija sve gora i osjetno se pogoršala u posljednjih godinu dana. Dakle, do predsjedničkih izbora još kako tako. Od 2012. isto tako kako tako, ali od predsjedničkih izbora i nadalje se pogoršala i ja mislim da će se pogoršavati, jer zapravo to je, postoji jedan vrlo objektivan razlog zašto se ide ka zatvaranju medija, zašto se ide ka nekoj vrsti jednoumlja, zašto se ide ka nekoj vrsti gušenja, kritičkog mišljenja. To je ono što nas čeka sa Kosovom i Metohijom. To je ono za što ja verujem, ponavljam, volio bih da grešim. Uvijek kažem da bih volio da grešim jer više volim Srbiju nego što mrzim bilo koga, ne mrzim nikoga. Politički posmatram stvari i ova stranka koju predvodim danas, na što sam ponosan, uvijek politički i državotvorno posmatrala stvari. Ali verujem da ova vlast jeste dovedena zbog toga, to je da na kraju završi posao oko Kosova i Metohije. Taj posao u Srbiji je skoro nemoguće završiti. I ako se uopšte da završiti, kad kažem završiti, mislim na predaju konačnu Kosova i Metohije, mislim na Kosova i Metohiju u Ujedinjenim nacijama, što će biti izvor nestabilnosti i time sebi bedu na vrat. Stavljam ali to drugom prilikom ili nešto kasnije u toku današnje emisije. Da bi se to uopšte uradilo, ako je to moguće raditi, morate da imate ozbiljnu medijsku podršku, odnosno morate da napravite takav kontekst gde se nijedno različito mišljenje neće čuti ili barem ne dovoljno čuti, odnosno toliko maloj meri da nema uticaja ili kontrauticaja na ono što vi radite. Evo vam dokaz, apel za Kosovo i Metohiju, dakle apel za odbranu koji je potpisalo sad preko 500 vrlo uglednih javnih ličnosti, akademika, profesora univerziteta, doktora nauka, su oni, osim onih par napada na mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija, u suštini prećutali i pokušavaju da ga prećute, ali to se ne da, mi radimo tribine i to ide svojim tokom, ide jako dobro. Kad pričamo o Kosovo i Metohiji, nekako priča o Evropskoj uniji može da se poveže, je li tako, sa tim dešavanjima? Može, i ona je povezana. Da. Han donosi strategiju danas, je li? Da, da. Han, komesar za proširenje, da se to više ne zove tako, donosi strategiju našim divnim zvaničnicima i zapravo nema ništa novo. Juče smo već dobili manje više informacije o čemu se radi, šta tu piše. Dakle, piše da 2025. godina nije nužna godina kada Srbija može da uđe u Evropsku uniju. Mogla bi, znate, može biti, ne mora da znači što bi se reklo kod nas. Dakle, ništa novo nema, ne postoji nikakav datum, niti će postojati za eventualno učlanjenje Srbije u Evropsku uniju. I ponovo, dakle, ništa novo, glavni uslov jeste, kako oni vole da kažu, pravno obavezujući sporazum sa Prištinom. Ja ne znam koji sporazum nije obavezujući, ali to je sad već za zapadnjake, doduše mnogi sporazumi, on za njih ne važe, oni imaju da lažu, ali oni kažu, dakle, pravno obavezujući sporazum. Više ne pominju ovu godinu ili narednu godinu, ali formulacija je, to predstavlja hitan i ključan dokument. Dakle, hitan je već dovoljno rečito. Pretpostavljam da će to doći na dnevni red već 2018. najkasnije 2019. godine. Zna se također da u trenutku kada trebamo ili kada budemo trebalo da postanemo članovi Evropske unije, da će taj sporazum morati da bude na snazi i da se već uveliko primenjuje. Dakle, kažem, ništa novo pod suncem. Meni je samo žao što su naše reakcije još uvek onako po starom našem običaju, ljudi koji su razvili kompleks niže vrednosti. Dakle, znate, mi kao neki trogodišnjaci gledamo tu Evropsku uniju kao nekog Deda Mraza što gleda trogodišnjak. Jedino što ovaj Deda Mraz priča onako pripit, baulja, vreća mu je puna rupa i zakrpa i nema više poklona. Tako da mislim da i tu fali malo kritičkog mišljenja prema tome šta je Evropska unija, kuda mi to idemo i koja je cena koju treba da platimo. Ponavljam, cena je pravno obavezujući sporazum, cena je zapravo odricanje dela teritorije, a ja kažem nezavisno od Kosovskog zaveta. Nezavisno, ja se nadam da će Miloš Ković jedan put doći ovde sa mnom, profesor na univerzitetu, dakle profesor istorije i predsednik političkog saveta Demokratske stranke Srbije, pa da pričamo malo o tome zašto je važno ne predavati to, ali jedan od razloga zašto to ne sme da se preda jeste, ponavljam po 18. put, činjenica da predajom Kosova i Metohije otvaramo niz ozbiljnih problema, poput dalje dezintegracije zemlje. Ovo sad uopšte nije katastrofičan, neka moja predviđanja. Ja sam rekao, otvorimo i pitanje Velike Albanije. Mislim, automatski, čim se Kosovo, ako se preda, ne daj Bože, mislim da se to neće dogoditi. Prosto ne mogu da zamislim nikoga ko bi to uradio, ali ajde sad pustite vi moj entuzijazam i optimizam da ostavimo to po strani. Kada bi se to uradilo hipotetički, odmah se otvara pitanje Velike Albanije, ponavljam, to je destabilizacija Makedonije i Crne Gore, povratno Republike Srpske, umjesto da se bavimo sobom, svojom državom ili centralnom Srbijom i uređenjem i ekonomskim i zapošljavanjem i tako dalje, bavit ćemo se opet nekim sukobima, nego otvara i pitanje unutrašnje geopolitike. I sada da ne bude da, evo, ne tražim nikome, ne znam gde je kamera koja radi, da mi veruje na reč, nek poslušaju šta je pre dva dana Sulejman Ugljanin izjavio.
Šta? Dakle, nisam ja. Sulejman Ugljanin je tražio, što je sasvim logično, gledaj, i to će se dešavati. Rekao je da, kako on kaže, Sandžak, ja kažem Raška oblast, on je rekao Sandžak treba da postane autonomna pokrajina, čujte sa to, i da, kako on kaže, Bošnjaci, koje u principu ne priznam, nešto neću da priznam, to su muslimani, dakle, Srbi, islamske veroispovesti, Sloveni, islamske veroispovesti, kako god hoćete, a on kaže da Bošnjaci dobiju status naroda upisan u Ustavu, dakle, da postane ustavna kategorija da su Bošnjaci narod ili, on to nije rekao, to je otprilike to, konstitutivni narod. Dakle, to je dalja dezintegracija, to je dalja federalizacija Srbije, to je dalji proces rastakanja jedne zemlje. I hoću vam kažem, to je sasvim logična posledica. I znate, imate tu paralelu koja je zapravo vrlo netačna, često iz prirodnjačkih umova. Kad kažem prirodnjačkih umova, to su ljudi koji se bave prirodnim naukama, što za svako poštovanje, ja zaista volim prirodne nauke, ima da nisam daleko od toga da bilo šta znam, ali ti ljudi često imaju problem sa sociološkim, istorijskim procesima, sa shvatanjem i često prave paralele koje ne stoje. O čemu govorim? Često je paralela sa Kosovom kao sa gangrenom, medicinska paralela. To je gangrena, hajde da amputiramo taj deo kako bismo ozdravili. To važi u medicini. Ovdje ne važi, jer amputiranje Kosova, kako oni to ponekad kažu, nije oslobađanje. To je otvaranje vrata upravo da se gangrena širi na Rašku oblast. Kažem, dokaz je Sulejman Ugljanin ono što je izjavio i nemojte da se varamo. To što je rekao Sulejman Ugljanin, glasno, jasno. Nije slučajno rekao. Ne samo što nije slučajno rekao, nego to većina, verovatno, stanovnika Raške oblasti i misli. Samo ne govori to glasno, jasno. I to vam je dokaz, recimo, kad su igrali Turska i Srbija košarku ili kad Turska nešto osvoja, tamo se izađe sa gomilom turskih zastave i navija se za Tursku. Dakle, to su sve isto jasni pokazatelji lojalnosti ili odsustva lojalnosti dela građana prema državi u kojoj žive. Hoću vam kažem, to su sve ozbiljni problemi. Vojvođanski identitet koji se gradio, sad malo manje, ali koji će se onda nastaviti. Jug centralne Srbije, dakle Preševo, Bujanovac, Medveđa, to neće stati. Dakle, ako ćemo tu metaforu gangrene da upotrebljavamo, onda treba da upotrebimo kako treba. U medicini ona funkcioniše. Ovde, baš da bi se zaustavila gangrena, morate da se borite za Kosovo i Metohiju, odnosno morate negde toj džemper koji počne se para, negde morate da uhvatite taj konac i kažete sada dosta. Sada više ne damo, makar konflikt bio zamrznut narednih pola veka, to je naše rešenje. I što rade dole sa Srbima da opstanu i da se razvijaju, ne bi bio ni prvi ni posljednji zamrznuti konflikt. Ima ih na desetine, neki traju i ceo vek, poput izraelsko-palestinskog, poput pitanja istočnog Jerusalima. Či ima tu rešenje, ima tu alternative. Nemojte samo da verujemo da Aleksandar Vučić jedini je spoznao istinu i da je njegov istina ta medicinska, da amputiramo pa će sve biti bolje. Ne, amputiraj i nastavit će se sve još lošije zato što ćemo imati niz drugih problema. Ili postoji neko koji će u ovom trenutku uhvatiti taj konac i reći, e pa sada je dosta? Ja, ako me izaberu, duše sad sam kandidat za gradonačelnika, ali ćemo se boriti i za više. Nadam se da pored mene i pored DSS-a da će biti još mnogo drugih ljudi. I još nešto da kažem, ovdje moram da ponovim to. Skoro smo imali tribinu u vezi sa apelom. Dobro. Kosovo i Metohija na Starom gradu. Puna je sala bila, Milošković je govorio, Milo Lompar je govorio, Danilo Bećković, reditelj, svi smo mi govorili i ja. Ovo što aktuelna vlast radi ne može da se uredi bez naroda u krajnjoj instanci. Drugim rečima, on da bi predao Kosovo i Metohiju, da bi pustio Kosovo da uđu u Ujedinjene nacije, mora da menja ustav, a da bi promenio ustav u tim odredbama od preambule pa odredbe koje se tiču teritorijalnog uređenja države, mora da stavi na referendum sva ta pitanja. Dakle, ovo se neće tek tako rešiti kako bi Brisel, Vašington ili Berlin voljeli da se reši. Dakle, to će morati ide na referendum. Tako da me pitate ko će još stati taj konac da zadrži. Narod. Ja sam rekao malo neskromno ja, ali ne samo ja. Zapravo će građani ove zemlje, narod, Srbi, jedini moći taj konac da zadrže. I ponavljam, to je uslov da bi bilo svima nama bolje. Ja imam dva sina. Skoro sam, kad je bila ta tribina, sam onako više polu šale radi jednoj novinarki Danasa. Koja je korektna novina, vidim da imate tu pred sobom, zaista korektna, ali uređivačka politika je više proevropska nego što je ova moja, srpska, nacionalna i tako dalje. Ali su vrlo korektni, su vrlo profesionalni, to zaista priznam i volim da sarađujem sa njima. I gospođi Snežani Čongradin, koja je jedna od novinara u Lista Danas, ali baš onako, ja ne znam što je njeno predeljenje političko, ali kad bih morao da nagađam, to bi bio neki radikalni LDP. Dobro. Što je naravno legitimno, dakle, možemo da polemišemo. Sam mi poslao poruku da dođe na tribinu, više iz neke polušale. Nešto ona odgovorila, mislim, mi onako ponekad komuniciramo vrlo pristojno, ne, vi hoćete samo da mi mobilišete dete.
Ja sam rekao gospođi Sečongradin, odnosno gospođi, ja imam dvoje deci, imam dva sina. Dakle, baš zato što ne želim da bilo ko ratuje, ne daj Bože, zato treba sad ovaj konflikt da bude u zamrznutom stanju. I da ga ne odmrzamo dok ne budemo bili u prilici da to rešimo zaista kompromisom. Sada nema kompromisa. Sada Albanci dobijaju sve, mi ne dobijamo ništa, zapravo dobijamo. Pride dobijamo nestabilnost. Pride dobijamo Sulejmana Ugljanina. Pride dobijamo sutra nekog Čanka, novog u Vojvodini. Pride dobijamo u centralnoj, jugu centralne Srbije nestabilnost. Pa možda istog, Bugari, Rumuni, pazite, bilo je bugarskih parlamentarnih stranaka koje su htjele reviziju Neiskog sporazuma, menjanje granica i tako dalje. Dakle, ništa ja ne izmišljam. U krajnjem slučaju, pogledajte istoriju jugoslovenske krize. Svako povlačenje, JNA tada i Slovenija pa nadalje, nije zaustavljalo problem, nego naprotiv pravilo nove probleme. Znači, rastakanje i predaja pred rastakanjem poziva na novo rastakanje dok se Srbija ne svede na Beogradski pašaluk. Meni se to lično ne sviđa kao ideja, to mi se ne sviđa kao razvoj situacije i borit ću se svim snagama, kakve one god one bile, jake ili male, skromne ili neskromne, da se to ne desi, a kažem, građani će na kraju odlučivati. Mi već tim apelom za odbranu Kosova i Metohije i tim tribinama koje držimo, spremamo teren za taj referendum koji će doći kad tad, na kome mora da se konačno stane na put tom ludilu. Da, vi govorite o referendumu, ali nekako je opšte poznato i nažalost je tako da se narod zaista malo pita danas, u današnje vreme. Da se za ne sve samo pita kod nas, nego inače na zapad, da se vratimo na Evropsku uniju kratko, da. Evo vam recimo primjer Evropske unije. Francuzi i Holanđani su 2005. godine odbili Ustav za Evropu, nacrt Ustava za Evropu, onda su dobili taj isti Ustav, samo malo izmenjena varijanta kroz Lisabonski sporazum 2007. odnosno 2009. godine, da ih niko nije ništa pitao. Inače, danas demokratija je vrlo upitna stvar, kod nas naročito, tim pre što kaže medijska slika je loša, lošija nego što je bila pre godinu dana, još lošija nego što je bila pre dve ili tri godine i bit će, čini mi se, još lošija u budućnosti, tako je. Biće sve gore i gore, ostalo mi vi na vašoj televiziji to vrlo dobro znate. Čini mi se da je bilo pritisaka i na vašu televiziju posljednjih dana i posljednje vreme i da vam oduzimaju ne frekvencu, nego emitere kablovske i da vas skidaju i tako dalje. Dakle, to su elementarne stvari. Ja to vidim i kroz neke druge medije, da ih ne pominjem sada ovde. Sve manje, dakle, kritičkog mišljenja, što nije dobro. Ja mogu da se ne slažem sa danasom, ali volim što postoji i jako su korektni, ponavljam. Meni trebaju odgovorni novinari, jer nema dobre demokratije bez i odgovornih političara i novinara i da ne nabrajam dalje. Dakle, kažem, sve su to važne stvari. Kažete, ovdje se pita jedan čovjek, da. Očigledno se pita jedan čovjek za sve što isto pogubno. Makar to bio i najbolji čovjek, možemo se desiti nešto sutra. Kogod čovjek bio, dakle, mora se gradi sistem, a ne autokratija. Pita se jedan čovjek, ali ni taj jedan čovjek kogod bio, a pričamo o Aleksandru Vučiću u ovom trenutku, neće moći da progura ovu stvar bez referenduma. Da li će biti pritisak? Da. Da li će mediji i režimski mediji svom snagom gurati taj neki odgovor potvrdan? Hoće. Ali znate, to neće moći da se sakrije. To će biti zapravo, kako god da se formuliše pitanje, bit će zapravo vrlo ogoljena stvar. Da li si za Srbiju, za svoju budućnost, za budućnost svoje dece i svojih unuka, ili si za medicinsko da odsečemo deo teritorije, da ne možemo se pogledati u ogledalo posle zbog naših predaka, a naročito da sebi, kažem, nabijemo bedu na vrat, jer čim se to završi, ako se završi na taj način, otvara se, ponavljam, niz ozbiljnih geopolitičkih pitanja. Mislim, uništit ćemo sve ono što su naši preci ostavili kroz krvave borbe. Znate, nismo mi dobili kinder jaje u Srbiju i državu. Neko se borio tokom čitavog 19. veka naslonjen na srednjovekovnu tradiciju Nemanjićke države. Sa tim idejama imate svedočenja šta su ustanici, koje su pesme pevali, šta su zvikivali u svetog kneza Lazara se kleli. Dakle, ima tu neke vertikale, ima tu neka istorijska nit koju treba poštovati. Bili su tu neki bojevi. I u prvoj ustaničkoj Srbiji i u drugom ustanku malo manje, ali je bilo. A onda je bila velika borba kroz mir. Jedan Hati šerif, drugi Hati šerif. Znači, nije nam pala država s neba. Da bismo mi tek tako olako proćerdali, prodali. Sad nećemo biti više nikakav narod, niti ćemo biti dostojni neke bolje budućnosti. Jer bismo prodali ili bismo dali, gospodine Jovanoviću? Pa to je... To bismo dali, u nečim glavama bi to bila prodaja, ali prodaja nizašto. To je naprosto Slobodan Samardžić rekao, bit ćemo istorijski budale. Daćemo nešto što smo mi za nešto što je ništa, što ne postoji. Neka Evropska unija, neke šargarepe, 2025. pa neće 25. nego 27. A pazite, Velika Britanija izlazi iz Evropske unije. Island nije ni ušao, Švajcarska neće da uđe. Francuska se polako ali sigurno islamizuje. O čemu mi pričamo? I ono što mene najviše nervira u celoj toj priči jeste da umjesto da se, tu su ćorava posla, ja bih da se manjemo ćorava posla, da se manjemo gluposti, izvinjam se na grubom izrazu, hajde da se manjemo više gluposti i da se bavimo sobom. Hajde promenimo izborni sistem ovdje, promenimo politički sistem, da stanemo na put partijašenju. Kratka digresija, znate, postalo je moderno u Srbiji da se pljuju političke stranke. Hajde ovako samo i to da kažem. Ja sam predsjednik jedne stare stranke koja je nešto uradila za ovu Srbiju,
koja možda i neke greške pravila, su uvek čestito borila Demokratske stranke Srbije. Stranke koja je izvršila smenu generacije, koja je na novom početku. Krećemo od nule. I ne stidim se toga. I ne stidim se što sam na čelu stranke koju nekad vodio Vojislav Koštunica. I ne stidim se što se bavim politikom, tim pre što se ne živim od toga. Ja sam docent na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. To je moj posao. Moji sinovi kad imaju hleb u kući, to je zato što imaju platu svog oca s Pravnog fakulteta. Dakle, ne živim od politike. Znači, političke stranke su ustavna kategorija. One postoje svuda u svetu. I ne možete se kriti iza nekih pokreta, znate, ja nisam političar. Ne, bavim se politikom i ne stidim se toga, jer hoću da pomognem svojoj zemlji i zbog sebe samog. Vam najotvoreniji govorim, zbog se hoću da živim u uređenoj državi i da budem ponosan na to što sam Srbin, ko što jesam, i da budem ponosan na svoju državu, na svoj zdravstveni sistem, a to radim i zbog svoje dece i to radim zbog svega onog što smo mi. Dakle, političke stranke moraju da postoje. Znači, mi kažem, ne stidimo se toga i to mora tako da ide. Ali ako je sistem loš, ja razumijem da su građani umorni od toga, hajde da promenimo politički sistem. Znači, nemoj da se diletantski bavimo politikom kao neki na ovoj političkoj sceni, pa mi nismo stranka, pa niko ne valja. Ne, ne, stranke moraju da postoje. Hajde da promenimo izborni sistem. Hajde učinimo da se Srbija reindustrializuje. Hajde napravimo školu državne uprave, da počnemo da školujemo kadrove, da ne bude Neša Stefanović, uz dužno poštovanje, Nebojša Stefanović koji ima i onaj nadimak nesretni, ministar unutrašnjih poslova, jer nije dostojan te funkcije. Nemam ništa lično protiv njega, ne poznajem ga. Možda je super, sjajan momak ovako, stvarno ne znam. On po svom obrazovanju nije dostojan da bude ministar unutrašnjih poslova. Mogu bi da nabrojim niz primjera. Mi nemamo dovoljno dobrih kadrova. O tome niko nisam bio predsjednik države. Mislim, o čemu mi nažalost, čak smo mi malo 2012. pomogli, moram priznati, zato što ono što je bilo ranije, Boris Tadić nam se zaista učinilo kao zlo koje mora da se menja. Iz te perspektive je to bilo legitimno, iz ove perspektive je to bila greška. Bože moj. Ali u pravu ste. Sa sve njegovim sinovima koji imaju na Savskom nasipu vikendice koje moraju da se ruše. Hoću vam kažem, imamo niz stvari kojima bi trebalo da se bavimo i to je, umjesto da čekamo nekog Hana, kao nekog pripitog oronulog deda mraza, a mi da budemo kao neki, da kao deca od 3 godine, hajde da budemo odrasli ljudi, da to malo ostavimo po strani, to potpuno ludilo, to neko iščekivanje ničega i da se bavimo svojom državom. Pomenuh malo pre nasip, bio sam na Savskom nasipu pre neki dan. Pobogu bre, Tamara, mi smo država gdje ljudima sasvim normalno padne na pamet da grade nešto bez dozvole. Ja kad sam otvarao prozorske otvore, širio prozorske otvore na bočnoj fasadi zgrade u kojoj živim, mislim da mi je palo na pamet da to radim bez dozvole. Gradski sekretarijat za urbanizam, 3 mjeseca sam čekao dozvolu. Posle sam saznao da su izvedili ekipu na teren da vide. Pazite, uopšte se ne vidi sa ulice. To je bočna fasada, za jedna zgrada je pored. Nisam otvarao ništa. Znači, postojeće otvore sam proširio. Dovodio statičara da vidi da li statika tamo. Znači, sve se radi. Ja hoću da živim u uređenoj državi. Dobio sam dozvolu i to je uređeno. A ljudi zidaju zgrade bez građevinske dozvole. Ljudi zidaju zgrade. I to, i skoro se, kad sam bio na Savskom nasipu, dobio sam posle poruku od nekog udruženja građana Zeleni raj kao ljubitelja reke Save. To su svi ti koji su izgradili te kućerine. Preteći otprilike mail kako vi ne znate zakon, nije to ništa protiv zakona i to izgubili ste glasove. Pa baš me briga što sam izgubio vaše glasove. Otkud vam ideja, gospodo, da gradite bez dozvola? To je nemoguće. Znači, to koje imamo stvari da uradimo u našoj kući. Ostavite Evropsku uniju po strani koja već propada sama. Ne treba nam ona, niti mi trebamo njoj. I dokaz da je ne trebamo, to je ovo. 2025. indikativno možda bude 2700. To su te dve godine simptomatične. Pa znam, ali mislim, dosta više. Stvarno nismo deca. To stvarno, imate, ne znam da li imate decu. Znate kad imate malo decu, kad će deda mraz. Pa dobro, nismo deca, ljudi. Hajde se bavimo sobom. Znači, imamo niz stvari koje možemo da uradimo. Hajde da radimo te stvari. Kosovo držite u zamrznutom stanju. Ako treba saradnja sa Evropskom unijom, dobro je došla, što je na obostranu korist, sve da se radi. Dajte, neće nam Evropska unija promeniti mentalitet, neće nam promeniti izborno zakonodavstvo, neće nam reindustrializovati zemlju, neće dizati cenu rada, nego će spuštati, tu je trebamo kao jeftina radna snaga, neće nam menjati mentalitet da se više ne gradi, da nekom pazite, stvarno, meni, kad sam čitao taj mail, poslije razmišljam da im odgovorim, kako ih nije sramota da mi pišu, što mi je bilo u glavi. Znači, neko ko najopuštenije sagradi kuću bez ikakve dozvole. I onda mene je napadao što sam rekao da ćemo to da rušimo bagirima. Pa rušit ćemo bagirima tim pre što postoji rješenje za 40 već kuće. I uopšte vas ne znam ko je to, da li je sin predsjednika, da li je ovaj, da li je onaj. Mislim, ljudi, zakon je zakon, tačka. Znači, kažem, imamo niz drugih stvari, hajde da se time bavimo. Počeo od beogradskih izbora. Šta mislite o rušenju Savskog mosta koji se najavljuje? Ja više nisam razumio što na kraju hoće da urede s tim. Tako se ruši. Hoće da ga ruše, neće da ga ruše. Hoće. Oni mnogo dobrih ideja upropaste. Inače, ja sam sad skoro, dakle, nemam o tome mišljenje. Nije Savski most nešto što se meni preterano sviđa. Ima tih jezičkih razloga zašto bi to trebalo uraditi. Da li se ekonomski isplati, da li je to prioritet, to je veliko pitanje. Znate, meni i Jarbol na prvu loptu nije nešto što mi smeta.
ali cena mi smeta. Da li to vreme danas? Ja mislim da nije. Da imamo mnogo prečih stvari da radimo, nego da radimo to što oni radi. U tom smislu, sve što dolazi od ove aktualne vlasti sa velikom rezervom primam kada ne sa direktnim odbijanjem. Sad ću vam reći, vratit ćemo se to kasnije. Juče sam se prošetao Slavijom. Dobro. Hajde sad, kad smo već otvorili, pa se vratimo. Mislim, već ulazimo u beogradski izbor, ali hoću nešto za beogradski izbor pre toga da kažem, tiče se Aleksandra Vučića. Se vratimo na Slaviju. Ja sam u gužvi sada i kampanja i počinje mi obaveze na fakultetu, semestar kreće polako, ispitni rokovi, ali sam nekako juče imao uveče malo slobodnog vremena i vidim se s kumom Davorom Trikićem, nebitno, kad je se proštamo do Slavije da vidim. Znate, inače da ja nisam od onih opozicionara koji pljuju da bi pljuvali. Fontana mi je lavor, malo kič s onim bojama i to uvek kažem i nesretno je rešenje, ali kažem, ona poloesplanada, onaj plato ispred Narodne banke mi se sviđa kao rešenje. Međutim, juče sam prvi put hodao tim platom. Tamara, ono je kriminal. Znači, ono je novo. Nijedna ploča nema sastav koji već nije popucao. Nekoliko ploče kao takvih već puklo. Sve vibrira. Ono je potpuna sramota. Ono je, ali pazite, kum koji živi u Srbiji, ali često putuje brodogradnje, inženjer je čovjek, radi nadzore, radio brodo. Dakle, zna kad se gradi nešto, makar to bio brod, kako to treba da izgleda kad je novo. Mi smo se smijali od muke. To ono ni u jednom ozbiljnom gradu, ni u jednoj ozbiljnoj državi ne bi moglo da se dogodi. Ali ne bi moglo da se dogodi. Prošetajte se, evo ja zovem ljude koji imaju vremena. Nek se prošetaju, da ne bude opet da mi veruju na reč. Evo, malo pre sam Sulejmana Ugljanina citirao, sad neki idu, nek se uvere svojim očima. Znači, to je sve popucalo. Ono je sramota. Posle koliko vremena sam? Što posle dva meseca, mesec dana. Šta će biti za dve godine? Pa ništa, to ne do Bog da se to sruši. Šta će biti kad budemo ulazili u Evropsku uniju 2025? Da, 2017. To je strašno. I zato jedna od naših mera, vratit ćemo se na mere, su decenijske garancije. Ja sam vrlo, vrlo, inače imamo puno dobrih ideja i stalno u ovoj kampanji izlazimo sa ozbiljnim programom i sa idejama. Jedna od ideja, pritom ja to ne izmišljam, to u Francuskoj postoji, u Parizu to postoji, za sve javne radove, niskogradnju, koji treba inače da traju pola veka, a ne pola godine kao u Srbiji, će biti uvedene decenijske garancije. Izvođač radova mora da garantuje narednih 10 godina da to neće biti, da neće se makne. Vi pogledate od, ne znam sad da je nabran, od Požeške koja je rađena pre par godina, da sam snimio taj prilog o decenijskih garancijama, sve je ispucalo, te ploče ulegle, popucale, asfalt koda ne postoji, do evo sad ove Slavije koje ima mesec i po dana. Pa imate ovaj plato Milana Mladenovića iz EKV-a kod Doma mladine, isto sve je popucalo. Pa ljudi, je li to moguće? A to moguće, zar za neko ne treba da odgovara? I zatvraćamo se na ovu vlast. Šminka, mnogo je šminke. To je čist fušeraj što je uređeno na Slavi. Kažem, ta esplanada je dobra meni ideja, nije loše rešenje, ali fušeraj. Znači, ono što je dobra ideja, oni upropaste. A imaju i niz loših ideja. Mislim, počelo to te nesretne fontane pa nadalje. Dakle, može da sve da se uradi kvalitetno, samo je pitanje... Mora. Da, mora. Ali ja bih voljela da se vratimo na... Tamo su te... Znate, Srbija uopšte nije toliko siromašna zemlja. Te procene da je 50 milijardi dolara izašlo sa državnih računa, dakle budžetskih sredstava u privatne džepove i privatne račune, ta računica postoji. Dakle, te procene postoje od 2000. godine pa nadalje. Kad pogledate te cifre, 50.000 ili 4, procene su od 40 do 50 milijardi. To je 6 republičkih budžeta, otprilike, godišnjih republičkih budžeta. Dakle, neto novca, znači bez rashoda, samo da imate budžet i da ga, nevjerovatno prosto. To je 800 miliona evra gradski budžet, pa sad izračunajte koliko je to gradskih budžeta. Dakle, nije da nije bilo para, nije da ih nema i sada, nego se odlivaju na privatne. I to nije ništa novo. To je 2000. godine, znači to je i mi imamo delimično malo odgovornost, jer smo se mi bavili krupnim temama, ne tim stvarima, ali nema veze, ne bežim od odgovornosti, onako nisam tad bio niko i ništa. Niti, mislim, sad ne znam posebno bilo šta, ali ko ću vam kažem, tad nisam bio nikakvu funkciju u tom smislu. Dakle, ne bežimo. E, to je mora da se menja. Dakle, na te tendere mnogo novca ode, neke razne druge stvari, mogli bismo pričati o tome, od nevladinih organizacija koje se finansiraju, pa do tih nekih razdela u budžetu koje se tiču korišćenja i kupovine usluga i robe, da isto nestane mnogo, mislim, novca. Sve se to zna, Beograd je mala, nažalost, sredina. Nevelika i Srbija, nažalost, danas. Neveliki je broj Srba danas. Pa znate, čujete se, sazna se, imate ljude. Prosto, znači, vraća se na neophodnost promene političkog sistema. To se menja većom represijom u krivičnom zakoniku, kvalitetnim merama protiv korupcije poput decenijskih garancija i prvenstveno promenom izbornog zakonodavstva i ukidanjem partijašenja, dakle, smanjenjem monolitnosti ili ti čvrstine partija kao blokova. Kad se to malo razbije, sve će biti drugačije. Pre nego što se dotaknemo priče o konkretnom programu Demokratske stranke Srbije za Beograd, ja bih voljela da se dotaknemo i ove kampanje Srpske napredne stranke, jer mislim da se kroz kontrast može najbolje vidjeti šta je dobro, a šta nije dobro. Kako ocenjujete dosadašnju kampanju u Beogradu? Pa, skandaloznu
ajde kada je u pitanju SNS, upravo mislim da je dosta bezidejna inače. I sad ovo opet je samo reklamerstvo. Nek ljudi prosto slušaju, ako ništa ovim prilozima od 20-30 sekundi, stvarno smo izlazili svo vreme sa idejama vrlo konkretnim. Mnogo bezidejnosti sam, mislim, čak i od ljudi koje skoro sam čuo Šešelja kako će ljudi iz Srpske radikalne stranke izgarati na funkcijama. Mislim, to je lepo, ali to nije nikakva ideja, nije ništa konkretno. Pa je neko drugi isto rekao neko opšte mesto, pa su socijalisti su rekli... Bio sam zgranut. Jedan dan sam uspeo da pogledam te priloge, kako su komunisti izgradili Beograd, kako će oni dalje graditi. Onda je gospodin Antić rekao kako on ceni slobodarsku istoriju Beograda i oslobođen. Mislim, potpuno, kako bih vam rekao, kako bih ja sam rekao, volim vodu, kafu manje, besmislice, najobičnije. A sad, da se vratimo na Srpsku naprednu stranku. Postoji prvo jedan skandal u celoj toj priči, a to je da predsjednik Republike direktno učestvuje u kampanji. To je apsolutno neprimereno. To je nešto što je i zloupotreba funkcije, jer vi kad postanete predsjednik, inače vi znate da ja mislim da tu nije bilo ne znam kakve krađe, da je zaista većina Srba glasala za Aleksandra Vučića i to je njihov izbor. Mislim da već naredni put to neće biti slučaj, jer će se pokazati šta rade i s Kosovom i tako dalje. Ali 2016. je to bio slučaj i u redu. Ali vi jednom kad ste izglasani za predsjednika Republike, vi ste po definiciji predsjednik svih građana. Ja čak ne insistiram da se da ostavka na mesto predsjednika stranke, jer možda želi da kontroliš u budućnosti i tako dalje. Ali ne smete da ulazite u kampanju na strani tako direktno i tako beskrupulno na strani vaše stranke. Ne smete tako direktno da ulazite u politikanski život. Pa čak i na republičkom nivou, a kamoli na beogradskom. Predsjednik Republike je sebi dozvolio da ide na mitinge, na konvencije, na Voždovcu u Šumicama. Tamara, to je nezamislivo. On je sam sebi sopstveni legitimitet koji crpi iz glasove potire. Negira. On sam čini da više nije predsjednik svih građana cele Srbije. Znači, ne može se, kad mu sutra neko kaže, o ja prvi, više niste, gospodine Vučiću, predsjednik svih građana, on nema prava da mi odgovori bilo šta. Niti može da mi odgovori bilo šta. Zato što ide na miting u Šumicama. Da svoju listu koja nosi njegov naziv promoviš. Pazite, apsolutno nevrat. Nećete naći primjer u bilo kojoj ozbiljnoj demokratiji, uređene zemlji, da predsjednik Republike ili predsjednik vlade, ako je on taj šef izvršne vlasti, da to isto radi. Nećete naći to. Dobro, naš predsjednik Republike se bavio izborima u Mionici. Što je isto skandalozno. Pazite, to su zaista skandalozne stvari. To vam pokazuje koliko, to pokazuje dve stvari. Koliko su mi politički i demokratski nezreli kao nacija, koliko ova vlast demokratski nezrela, koliko to očigledno ne znam, koliko prosto ne zna šta je primjereno i pristojno ponašanje u jednoj normalnoj demokratiji. Pokazuje prvo to. A pokazuješ nešto što je vrlo zanimljivo. Da oni posle koliko? 6 godina vlasti u Beogradu, ali tako? Nije 6. 4 ili 5 u Beogradu, a 6 u Republici. Dobro. Nebitno. Mnogo. Pazite, jedan ciklus, više od jednog ciklusa. Da oni nemaju ni hrabrosti, niti očigledno dovoljno dostojanstva da izađu sa ljudima koji su grad vodili. Tamara, ako vi vodite jednu emisiju, ako vodite dobro, onda ćete ispred te televizije, te emisije izlaziti da vodite novogodišnje programe i tako dalje. Paralela je malo, ali razumete što vam govori. Neće se TV Naša stiditi glavne voditeljke, ako dobro radi svoj posao. A nećete ni biti glavna voditeljka ako ne radite dobro. To su elementarne stvari. Ako vam je Siniša Mali bio gradonačelnik preko 4 godine, Goran Vesić, gradski menadžer, isti taj period, nije normalno da oni ne vode listu, da ne budu nosioci liste. Činjenica da je Aleksandar Vučić, ime njegovo, i onda neke nestranačke ličnosti, vraćamo se na ovu priču da se krijemo iza javnih ličnosti i nekih pokreta, to govori onda o njihovom radu. Nemojte da mi pričaju onda kako su bili najbolji. A da onda sami u to ne veruju. Jer da veruju, izašao bi na svoje ime Siniša Mali, ali tako? Jeste. Jer bi Goran Vesić izašao na svoje ime. Ali oni će isplivati u nekom trenutku. Pa ne, oni su već tu. Oni su drugi, peti, sedmi, Jaja Jung, pa on, pa ovaj prvo doktor, ovaj Radovićić. Znate da je Jung u LDP-u? Pa dobro, to je ta politika. Aha, dobro. Ima tu, to je koherentno, to je skladno. Tako da, kažem, kampanja za sada nedovoljno kvalitetna za moj ukus. Mi se stvarno ozbiljno spremamo u ovoj kampanji i pričamo o ozbiljnim stvarima. Kad je u pitanju Srpska napredna stranka, to mi je stvarno skandalozno. Pritom, evo, dolazi od čoveka, vi ovdje imate, vi ste opoziciona televizija, dobro. Mi smo nezavisna televizija, samo oni neće da dolaze kod vas. Tako, oni neće dolaze, dobro, što opet govori o njima. Imate dosta ljudi koji su onako tvrda opozicija, ja sam vrlo najtvrđa opozicija, ali ne bavim se politikanstvom nikad. Znači, ova kritika dolazi od čoveka koji vrlo, ili mislim, da jako merim stvari, da imam smisla za nijanse. Znate, sutra da Aleksandar Vučić preuzme politiku DSS-a i moju,
kaže ovo za Kosovo i za Evropu, što ja pričam za reindustrializaciju, za zaposlenost, za promenu izbornog sistema, ja to neću pljuvati. Reći ću bravo majstore, to je konačno pravi put. Opasulio si se, opametio si se, bravo. Znači, nemam problem to da kažem. On to naravno neću raditi. Dakle, kad od mene dolazi ta kritika, da je ovo skandalozno, da se pojavi, onda je to zaista tako. Pritom sam ja i pravnik i držao sam vežbe iz ustavnog prava i komparativnih političkih sistema. Imao sam prilike da vidim kako demokratija funkcioniše u drugim zemljama. To je zaista skandal. On koristi svaku priliku, gospodine Jovanoviću, svako obraćanje naciji bilo kojim povodom, pa čak i povodom ubistva Olivera Ivanovića, da kritikuje opoziciju. Na jedan prilično neprimeren način jednom predsjedniku države. Pa neretko to radi. Neretko i deo opozicije ne ostaje dužan. Mi smo tu nekako uzdržani, ali bih volio da građani to prepoznaju. Dakle, sistem nam je očajan, ponašanje političkih aktera je očajno na mnogim stranama, ja to moram da kažem. I sad ponavljam, nek prosto ljudi slušaju pa nek ocene sami. Više stvarno neelegantno da više hvalim sobstvenu stranku ili samog sebe, ali ništa to ne valja. Imamo, čini mi se, nedostojne političare, nedostojne naše istorije i nedostojne trenutka u kome se nalazim. Koji je, recimo ja, Oliveru Ivanoviću, samo smo dali saopštenje da što pre treba da se otkriju ljudi koji su to radili, ali niti smo napadali vlast, to su škakljive teme, još manje opoziciju. Prosto, znate, postoje teme na kojima se ne prave politički poeni. A mnogi su pravili... Ne treba da se prave. Pa ne, pazite, pitanje elementarnog vaspitanja ponekad. Da, ali međutim, o tome se govorilo prvih nekoliko dana, već sada je ta tema nekako skrajnuta. Skrajnuta je, dobro, zato što... Jesu li važniji beogradski izbori od toga da se nađe ubica Olivera Ivanovića? Sad možda grubo zvuče, ali zaista na neki način jeste tako. Nisu, ono, pazite, ono je tragedija. Ja sam čak Olivera Ivanovića sreo mjesec i po dana pre toga, slučajno, nešto kod nekih ljudi iz crkve. Već smo se zadesili u istoj kancelariji. Pa je trebalo se vidimo. Mi se ne znamo puno, ali smo se znali. Na dve, tri konferencije smo bili ranije, još 2007-2008. godine smo učestvovali zajedno. I baš smo se tu rekli, da se čujemo da popijemo malo piće, da mi... Ja već dve, tri godine nisam otišao na Kosovo, ranije sam išao zaista redovno. Onda sam se ja malo isključio iz politike, pa sad kad sam vratio ponovo u stranku i kad smo taj novi početak, dok smo ga napravili, prosto nije bilo prilike. Kad prođu beogradski izbori ćemo ići možda na Vidovdan već ove godine. I baš sam htio malo da popričam. Imam veze, kontakte i pričam redovno s ljudima sa severa Kosova, boga mi južno od Ibra, imam isto od Sirinjske župe pa nadalje, prijatelje s kojima razmenim informacije. Ali sam htio od Olivera da čujem baš, tada to i dogovorili smo se čujemo, naravno nismo stigli, ja sam prvi kriv, dakle nismo bili neki prijatelji, ovako poznanici. I on je bio jedna figura dole, nisam se uvijek slagao s Oliverom Ivanovićem, znate, on je bio, ako se ne varam, državni sekretar u Ministarstvu za Kosovo i Metohiju od 2008. godine, dakle u vladi Demokratske stranke. Ta vlada je radila stvari s kojima se mi nismo slagali, ali nema veze, čovjek koji je srpski političar je ubijen. I to je strašno, i to je nedopustivo. Ima naroda, moraju da se otkriju počinioci. Sad jedini problem, uslovno rečeno, što Srbija više nema nikakve ingerencije da traži počinioci. Zašto? Zato što je briselskim sporazumom koje je potpisala Srpska napredna stranka, gospodin Dačić i Srpska, odnosno Socijalistička partija Srbije, nemojte njih da zaboravljamo. Nema razloga. Često ih ljudi zaboravljaju. Da, ali oni su na vlasti od 2008. godine. Pa čak i malo ranije, od 2008. godine su apsolutno na vlasti. Hoću vam kažem, ne treba... Znate, Ivica Dačić možda lepo peva, možda je simpatičan ljudima, ali kako bih rekao, snosite kako odgovorno za sve. Dakle, taj sporazum je potpisao on. On je bio predsjednik vlade, naravno, Vučić je sve određivao, ali zbog tog sporazuma briselskog iz 2013. godine mi više nemamo policiju, više nemamo sudstvo. Znači, ovim zločinom, ubistvom Olivera Ivanovića će se baviti kosovski sud, bavi se kosovska policija. Tako se vraćam na ono Vučićevo, znate, mi ćemo, nećete vi ništa, nažalost, jer ste vi predali poluge vlasti secesionistima na Kosovu. I na neki način može da se zaključi nasluti epilog čitave priče. Da, eto, vidite, tu sam ja obazriv, jer je prosto... Ne vidim koji ima interesa za bilo koja strana u Srbiji da to radi, zaista. Čak ni vlast, ali neću da ulazim u to. To su ozbiljne stvari. Čovjek ima i porodicu. Ponavljam, tu se ne bavim politikanstvom, niti nek istraga pokaže. Evo, samo se molim i apelujem da istraga pokaže zaista ko je šta i da li ima neka pozadina, da ne kažem politička ili nešto mafijaška, iza tog ubistva. Postoji li, hajde da se vratimo na Beograd, da li postoji nešto što je Srpska napredna stranka dobro uradila u Beogradu? Evo, gospodine Jovanović, ja gledam vesti na drugim televizijama i kada gledam te vesti, čini mi se da Beograđani žive nikad bolje. Ne, pa dobro, da se ne smijemo. Ja sam sve kritičniji nekako.
potpuno nezavisno od izbora. Juče kad sam vidio taj plato na Slaviji, sam stvarno, kažem, smijali smo sve od muke. Beograd na vodi, šteta što je napravljen tu. Znači, to je ono, ajde vam kažem ovako. Da vam odgovorim na pitanje na ovaj način. Demokratska stranka Srbije je jedna od naših ideja kada je u pitanju urbanizam, arhitektonsko nasleđe Beograda, se Narodna biblioteka, koju su Nemci porušili 6. aprila 1941. godine, sa namerom da nam unište zatru kulturu, to je bilo mnogo srednjevekovnih spisa, da se podigne onaka kakva je bila. Dakle, arhitektonski isto, na Kostančićevom vencu, da to bude skladno i da se napravi dvostruka namena memorijalne prirode, dakle da se tu prosto podsjeća na taj zločin, da budu neki eksponati. Jedna knjiga je pretekla koja je bila izvađena jer je neki čovek je radio neku tezu pa je uzeo istorijski spis iz 17. i 16. veka. Ima dve, tri polunagorele knjige koje su pretekle, ali ima tu i fotografije i tako da. Znači, naprimjer, mini muzej, a da deo tog novog zdanja koje će izgledati kao i staro bude namenjen kulturi, dakle, ili izložbeni prostor, neka medijateka, ili, jer, kažem, nema i to uvek ponavljam, nema boljeg znaka vitalnosti jednog naroda nego da kultura živi tamo gde su naši nekadašnji, a nisam siguran koliko su nam danas prijatelji Nemci, hteli da je zatru. Dobro. Desilo se da naprednjaci imaju sumanutu ideju da tu prave memorialni centar, neku rupčagu koja ni na šta ne liči. Dakle, da ništa tu ne dižu, dobro, uvijek je to neka jeftinija. Ne moguće. E sad, šta se dešava? Dešava se da preključe Goran Vesić, gradski menadžer, nakon što sam ja započeo svoju kampanju za gradonačelnika ispred Narodne biblioteke, sa tom idejom da hoćemo da očuvamo arhitektonsko nasleđe i da je kao svaki ozbiljan narod dignemo kakva je i bila. Znači, nije to samo srpski inat, to je normalna reakcija da se digne kakva je i bila i logična želja. Goran Vesić je rekao pre dva dana da ipak na kraju ne znaju šta će s Narodnom bibliotekom, da će možda čak da obnove zgradu onako kakva je bila. To je čuo nas. Znači, smo mi dali saopštenje da nam je vrlo drago što preuzima našu ideju, ideju Miloša Jovanovića, ali i sad to je to. I to je odgovor na vaše pitanje. Ali da je aktuelna vlast u Beogradu do sada već pokazala izraženu tendenciju da svaku dobru ideju upropasti. I da bolje da su ovi izbori sjajna prilika za građane da između plagijatora i ljudi koji imaju viziju, koji imaju ideje, da ipak izaberu ove druge. Dakle, ljude sa vizijom koji imaju ideje, a ne ljude koji slušaju, osluškuju, pa bez ikonako... Zašto vam govorim? Znači, mnogo toga u Beogradu je, nažalost, ono što je moglo da bude dobro, urađeno stihijski, urađeno da se vidi, urađeno fušerski, izvinjam se na izrazu, poput ove Slavije. Kažem, svako ode, evo, nemojte meni da verujete na reč, otidite, pogledajte kako to izgleda. To je strašno. Da popuca nakon dva meseca sve, to je stvarno. Znači, čak i to uređenje Savskog amfiteatra. Svi smo ga imali u programu. Znači, da Beograd da se spusti na reke. Znači, svi smo ga imali. DSS i vjerojatno i DS. Mislim, to je san od 50 godina. Niko od nas to nije ništa izmislio. Da se ono ruglo, kako ono kažu, kako oni kažu, da zmije, narkomani, ne znam, imaju neku tiradu. Mislim, to stvarno bilo ruglo i u redu je da se to sredi. E, opet se vraćamo na način. Baš moralo da se digne neka vrsta downtowna kao u Torontu, nekih velikih zgradurina. Ili mnogi arhitekte kažu, to je sjajno, samo da su ga prebacili s druge strane reke. U sklopu Novog Beograda bi bilo perfektno, a ovdje da se napravi onda nešto što je iza Beograđane. Da li je to neka nova ada, neki veliki park sa lepim šetalištem, sa trim stazama, sa sportskim sadržajima, sa kulturnim sadržajima, to je trebalo da se diskutuje. Hoću vam kažem, i neke dobre ideje su potpuno upropastili. Na stranu što je pitanje šta će tu biti, na stranu što je pitanje kakav je ugovor. Mi imamo analiza ugovora, ja sam čitao taj ugovor i analizu. Da li je moglo više novca da ostane gradu ili ne, a manje investitoru. Dati im gradsko građevinske zemljište bez naknade. Pa im dati mogućnost besplatne konverzije iz prava korišćenja u pravo svojine. Pa im dati mogućnost da to prodaju trećim licima odmah. Uz koliko imaju u toj preduzeću Beograd na vodi 60% privatnim investitorima. Hoću vam kažem, sve to više nego upitno. Ali šta je sad problem? Evo mi ako dođemo na vlast, ja verujem, znate, mi hoćemo da pređemo cenzus. Jednom kad pređemo cenzus, Miloš Jovanović bi mogao da bude zaista gradonačelnik, zato što će tu biti onda koalicija i tako dalje. Znate kako, između Aleksandra Šapića i nekih drugih, ja mislim da i po obrazovanju i po svemu nemam ništa manje šanse, nego ništa manje razloga da vodim ovaj grad jer ga volim jer sam rođen u njemu. Dobro. Ako dođemo na vlast, ja ne mogu da vam kažem, srušit ćemo te četiri zgrade koje se grade. To je... Možemo da pogledamo koji su uslovi pravni, ali sad vraćam se na problem. Naravno, ugovor, kao i svaki ugovor, je propisao arbitražu u slučaju nekih problema i ako strane se ne sporazume u vezi s nečim i tako dalje. Arbitraža ponekad može da nas košta skuplje i više nego, znate, ko što su naprednjaci obećavali da će Bus Plus da revidiraju, pa ne može. Postoji neki ugovor, postoje neke stvari, prosto to nije tako lako. Tako da su mnoge stvari koje su mogle da budu jako dobre uništene. I baš da to ne bi bilo slučaj u budućnosti, hajde da promenimo ovu vlast. Čak evo vidite, čak se i ne vraćam na Sava Malu.
na način koji je to urađeno, na fantomke, na rušenje, na jedno kabadahijsko ponašanje, jedno kao bojštinu Beogradu. Čak da ostavimo to po strani što je zapravo republički nivo, što pokazuje odsustvo pravne države, što pokazuje burazerske odnose između policije, navijačkih grupa, ovih i onih vlasti i tako dalje. Znači, to da ostavim čak po strani. Dakle, prosto nema vizije grada, ja je ne vidim. Znate kako mi to izgleda? Negde odu po prvi put u svet, a nešto im se svidi, odmah to primenjuju, a primenjuju loše. I uz pare koje se odlivaju. Ne može, postoji nešto što je zaista vizija grada koja treba bude skladna, koherentna, šta radimo urbanistički, kako. Znate, oni ulepšavaju grad, a i dan danas nemate estetski kriterijume za novo grad, nego svako gradi kako šta stigne i kako ko hoće. To vam pokazuje zapravo da imate, to sam jedan put rekao u jednom intervju, i nek se niko ne ljuti, to je neka vrsta provincijalnog duha. Kad kažem provincijalni duh, to nema veze s mestom rođenja. Jasno, jasno. Ja znam mnogo malo građana rođenih u Beogradu, kao što znam mnogo veliku gospodu po unutrašnjosti Srbije. Dakle, to je samo stanje duha. Negde pokazuju, za moj ukus, i suviše provincijalnog duha i imaju taj ukus novog bogataša. To je ta fontana koja šljašti u 500 boja. Znate, nismo mi Dubaj, nismo mi neki Emirati, nismo mi... Pazite, inače tamo nigde, to je isto novi ukus uz dužno poštovanje prema tim zemljama i državicama, ukus novog bogataša. To su zemlje gde ništa nije bilo osim pustinje i beduina do pre 70 godina, 80 i kada je otkrivena nafta, onda su krenuli da se razvijaju. A kako bih vam rekao, između pustare jednog naroda koji ima 1000 godina dugu istoriju, 800 godina autokefalnost crkve, preko 800 godina danas Hilandara, ipak zaslužujemo bolje nego ukus novog bogataša. Čovjeka koji se juče obogatio i koji misli da sve što sije je zlato i da sve što šljašti je lepo i tako dalje. Beograd zaslužuje bolje, ako ništa zbog toga. Imamo vremena malo za program naš. Da, imam. Šta biste prvo uradili, gospodine Jovanoviću, ukoliko biste postali gradonačelnik Beograda? Intimno, ali to nije moguće sve u bager, pošto ne vozim i srušio ono na Savskom nasipu, zaista. Stvarno? Jer pogotovo posle ovog maila koji sam dobio. Zato što ja sam rekao da se... Nemojte, izgubit ćete glasove kako vam prete. Pa dobro, ali tih 50 ljudi koji su napravili... Tamara, verujte mi, meni je ali nepojmljivo da ponavljam da neko može da padne na pamet da izgradi nešto bez ikakve dozvole. I to u zoni zaštite vodosnabdevanja. Tamo imate neke bunare, imate ih 19 komada. Tamo crpi Beograd vodu koju pijemo, koju naša deca treba da piju, koju prosto, kako bih vam rekao, znači, da izgradite negde gde nije zaštićena zona, opet mi je skandalozno da imate tu ideju. Znate, ko ljudi kad se parkiraju pa pređu preko trotoara, pa ja to prezirem. Ja volim red, ja sam tu pomalo Nemac, moram da vam priznam. Znači, uđite kod mene u kancelariju, što na fakultetu, što u radnu sobu, u stanu, što u ovaj kabinet u braći Jugovića, to je sve, moram da priznam, cakom pakom. Znači, ja sam tu vojnik, ja volim red i odgovaram i red, i prezirem nered, i prezirem, znači, ali kažem, to nije moguće jer treba neka rešenja, treba neka pravna procedura, ja poštujem proceduru i pravila i to ne može tako. Mada ponavljam, 40-ak rešenja za rušenje već postoji. Uopšte, Novi Beograd bi to trebalo da uradi. Mada sam čuo Šapića i to njegovo objašnjenje nije sasvim nelogično, ljudsko je na neki način. Ali dobro, da ulazimo u to. Šta prvo? Hoćemo prvo upravno da rešimo Beograd. Dakle, Beograd mora dobije jedno novo lice. Kad kažem upravno, to je kako se upravlja njime. Da bi se upravljalo efikasnije i da bi se upravljalo čestitije, ponavljam, moraju da se promene izborni zakoni. To jeste nivo Republike, ali ako mi dobijemo na tom programu, Republika neće imati drugi nego da nas prati u tome. Da konačno Beograđani biraju gradonačelnika, svoje odbornike po imenu i prezime. Da znaju da glasuju za Miloša Jovanovića, za neku listu na kojoj su neki ljudi. Ne, ne, za Miloša Jovanovića glasaju. Za Peru Perića, za ovog, za onog. Znači, se zna ko je sa biografijama. Ja izlazim sa biografijom, na našem materijalu je moja biografija. Gde sam rođen, šta radim, šta mi je posao, koje sam škole završio i tako dalje. To mora. Dakle, potpuno će se promeniti partijski sistem u tom smislu. Moramo da uvedemo nekoliko novih opština gradskih. Pazite, to je meni neverovatno da nije jedna gradska vlast. Beograd se razvija i demografski i urbanistički. Mi imamo isti broj opština već poslednjih nekoliko decenija. Morate da imate i Mirjevo kao opštinu zasebnu gradsku, i verovatno Žarkovo, i Batajnicu, i Javalu, i Bežanijsku kosu, i morate da imate Dunavski venac. Pazite, opštinu Palilulu koju razdvaja na velika reka kao što je Dunav. Ovča, Borča, sve to mora da bude zasebna gradska nova opština, Dunavski venac. Mi smo inače i stavili, sad pričamo samo o upravnom delu na brzinu, da i Lazarevac, Obrenovac, Barajevo, Sopot, Mladenovac, Grocka, da moraju da postanu zasebne jedinice lokalne samouprave. Nema razloga da Lazarevac u upravnom smislu bude deo Beograda. Niti oni to žele. I lakše će rešavati svoje infrastrukturne probleme, svoje ekološke probleme zbog TNT-a delimično, ako budu zasebne jedinice lokalne samouprave, to je opštine same za sebe. To nam je takođe u programu. Dakle, pored izbornog sistema, pored novih opština, su to ove čuvene decenijske garancije. Moram da ponovim.
ja više, znači kao gradonačelnik, ja ne znam i taj nadzor, to sve mora neko da istrage napravi, da ko će to da odgovara. Znate, vi nakon gradilišta imate prijem, nakon nadzor, nadzor mora da prođe, kaže ovo može se primi i prihvati. Meni ne verujem. Znači, nije dopustivo da se rade niskogradnje, da se rade javni radovi, javne nabavke u Beogradu bez decenijskih garancija. Ozbiljnih garancija, da li će to biti bankarske, da li će to biti lična imovina, to zavisi i zahteva promenu zakona o obligacionim odnosima. Znači, hiljadu drugih stvari. Dobro. To je što tiče uprave. Imaš dosta toga, ali da ne znam koliko imam vremena, još malo pa da skrati. Ima sad nešto što je, to ću brzo proći, a važno je, što nije deo vizije grada, ali je naša nužnost zato što živimo u socioekonomskim prilikama koje su teške. To je socijalna politika i socijalna odgovorna politika. Ja sad neću da obećam kule i gradove kao neki, ali prosto budžet za socijalna davanja je 35 do 40 miliona evra godišnje. To je nekih 4 do 5% gradskog budžeta koja je 800 miliona evra. Mi ćemo ga podići i to garantujemo za 50%. Znači za 20 miliona evra ćemo ga podići, dakle na 60 miliona evra. To je nekih 7,5% gradskog budžeta i držat ćemo ga na toj razini, na tom postotku od 7,5%. Te pare ćemo da prvenstveno upumpamo u dve stvari. Naši stari su sugrađani i mi smo nacija koja je stari. I sad nije to što ja nešto pretarano, sad mi penzioneri gledaju pa će da me, mislim, neće nego prvo, moramo da imamo obzire prema starijim osobama pod jedan, a pod dva, evo, kao krajnji egoista ću reći, mi ćemo od jednog dana biti penzioneri. Da će Bog Tamara. I to je populacija, pošto starimo i pošto je takva demografska struktura o kojoj moramo da se brinemo. Nažalost su penzije u zemlji kakve su, dakle, pokušat ćemo pomognemo i finansijskima, da je to vrlo škakljivo pitanje zbog ustavnosti i zbog povrede prava jednakosti jedne kategorije stanovništva. Znate, ne možete biti mnogo privilegovani samo zato što ste u Beogradu penzioner, a niste u Leskovcu. To su vrlo škakljive stvari pravno. Tamo gde postoji prostor za finansijsku pomoć stavit ćemo. Ali ono što će biti sistemska stvar, unapredit ćemo osetno rad gerontološkog centra Beograda kroz povećanje i broja dnevnih klubova i broja domova. Znači, ta kategorija stanovništva će nam biti prioritet uz porodilje i uz demografiju. Treće, četvrte, znači porodice s 3, 4 i više dece, njima može se obezbedi besplatan pribor školski, besplatne knjige i tako dalje. Ko što im je već besplatno za treće dete, besplatno vrtić već danas. To su dobre mere. Treba samo pojačati u tome da bismo pojačali našu demografiju i naravno samohrani roditelji spadaju u tu kategoriju isto. Saobraćaj, ekologija. Sad se vraćamo na viziju. Mi hoćemo, ali to je sad voluntaristička, zaista politika. To je ono što se zove vizijom u punom smislu te reči. Moramo da promenimo navike u gradu. Suviše su velike gužve, što utiče na nervozu i na život u gradu, što prvenstveno utiče na zagađenje. To su one fine čestice iz auspuha koje su kancerogene. Pazite, mislim, imamo vrlo nezdravo životno sredinu. Dakle, moramo da utičemo na promenu navika, što racionalnije upotreba automobila. Dakle, otvorit ćemo žutu traku za sve automobile sa 3 više putnika. Kad idete na posao, kad vas povede kolega ili vi povedete kolegu ili koleginicu, nemojte ako dolazite ovde na našu i sličnih krajeva, svako svojim automobilom. Prosto, znam, to ljudi ne vole. Vole da imaju slobodu, vole, ali ne živimo sami. Beograd je sve veći i veći, sve zagađeniji, sve su veći gužve. Moramo da menjamo navike. I ono što je još važnije, prevoz gradski će biti efikasniji, bit će ekološki, idemo na ekoautobuse, ne toliko na prirodni gas, jer još uvijek nije do kraja bezbedno koliko na autobuse na struju. U prvoj fazi ćemo sve one povlašćene kategorije koje su danas povlašćene, za njih će biti besplatan gradski saobraćaj, što je logično, to je pitanje socijalne pravde, jer danas samo zaposleni zapravo imaju besplatan saobraćaj, jer nam poslodavci plaćaju. A studenti, deo penzionera, invalida, oni imaju neke duše beneficirane cene, ali ipak plaćaju što je i nezaposleni, što je nelogično. Njima će u prvoj fazi biti besplatno, a do kraja mandata će biti prevoz besplatan za sve korisnike. Što mi kao zemlja možemo, jer mi smo jedna od retkih zemalja gde ceo teret na zaposlene stavljamo na poslodavca. Pritom postoji računica gde poslodavac manje plaća, ali direktno, za drugim rečima, ajde ovako da kažem, kupit ćemo novac za GSP na izvoru od poslodavaca. I to će biti čak i manje novca, će biti 100% naplata u tom slučaju. Znači, favorizujemo ekonomski rast kod poslodavaca u Beogradu, a prevoz će biti besplatan za sve, a svako nekako ide na posao ili kolima, ili znači neće više morati plaća benzin, nek ide gradskim prevozom. Imamo ekologiju isto, to nešto što hoću. Koliko imamo vremena? Nemamo više vremena. Samo što ovo da kažem. Ajmo kratko. Imamo mnogo za kulturu. Može li u jednoj rečenici, Gospodin Ivanović? Zabranit ćemo upotrebu plastičnih kesa u Beogradu. Dobro. Jer to je nešto što zagađuje neverovatno. Razgradnja njihova traje nekoliko decenija. Lete po drveću, lete po ulicama. Zabrana plastičnih kesa u Beogradu. Skoro ćemo imati akciju, delit ćemo cegere. I to je nešto što je pitanje naših navika kao građana jedne lepe metropole.
Želim, gospodine Ivanoviću, da... Moram da se vratim ponovo da sad do kraja program... Naravno, i dobrodošli ste uvek, kao i svi ostali koji žele da dođu. Ja želim, evo da vam kažem ono. I vidjet ćemo se, naravno, do 4. marta, ali i nakon 4. marta. Želim da učestvujete u jednoj fair borbi. Koliko je to moguće. Koliko je to moguće. Sad otvaramo novu temu, ali nekom drugom prilikom o tome. Sve najbolje, zaista. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam, želim da prijatno provedete ostatak dana. Sutra u emisiji Uz jutarnju kafu, gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke, gospodin Aleksandar Šapić, kandidat za gradonačelnika Beograda. Ostanite s programom naše Balkan televizije. Doviđenje, prijatno.